U procesu reforme javne uprave Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pokrenulo je program Jedinstveno upravno mesto sa ciljem da se građanima pruže bolje i efikasnije usluge. Ta usluga omogućava građanima da na jednom mestu dobiju sve informacije, podnesu samo jedan zahtev i u komunikaciji sa samo jednim službenikom dobiju odgovarajuće rešenje. Od 2018. godine do sada jedinstvena upravna mesta otvorena su u 14 gradova i opština u Srbiji, a u planu je njihovo otvaranje i u drugim jedinicama lokalne samouprave. Došao sam da predam dokumenta za legalizaciju objekta. Predao sam dokumentaciju, sve su mi pregledali na jednom mestu, sve sam završio. Proverila poresko stanje, dobila račun odmah za uplatu, sve odlično, svaka pohvala. Sve ste završili na jednom mestu? Na jednom mestu, brzo za 5 minuta, gotovo, nemam da šetam nigde dalje, znači sve ovde. Odavno nisam dolazila, današnjim dolaskom ja sam upravo ovu curu htela tražiti gore, gde sam je tražila prošle godine, zatečena sam. Došla sam da proverim porez, pošto mi je otac preminuo, pa da vidim da li je sve izmireno i stvarno super, sve brzo završila, bez gužve, jako su ljubazni i sve može da se završi na jednom mestu. Ranije smo morali da idemo u katastar, mora da se, sad je sve na jednom mestu. Sve je na jednom mestu. Osim u Gornjem Milanovcu, to sada mogu da kažu i građani Lazarevca, Sombora, Smederevske Palanke, Šapca, Bele Palanke, Žitišta, Kruševca, Užica, Vlasotinaca, Rače, Stare Pazove, Kuršumlije i Pirota. Administrativne poslove mogu da obave na jednom šalteru. Jedinstveno upravno mesto je omiljeni projekat gradova i opština u Srbiji, kaže ministarka Marija Obradović. Odvojili smo 40 miliona dinara da finansiramo otvaranje jedinstvenih upravnih mesta u još nekoliko gradova u Srbiji i nastavit ćemo to da radimo ozbiljno. Jedinstveno upravno mesto je zapravo jedno mesto, jedan šalter gdje vi zatražite uslugu i na tom istom šalteru vi dobijete potvrdu, odnosno rešenje svoje usluge. Nema više šetnje, štedite vreme, štedite novac, to je moderna efikasna uprava u Srbiji. U Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave kažu da im je cilj da jedinstveno upravno mesto postoji u svakom gradu i opštini. Na jednom fizičkom mestu u proseku se nalazi oko 15 šaltera koji su otvoreni za građane, na usluzi su građanima za one procedure koje su ranije bile na različitim lokacijama. Poenta je u tome da građanin, kada želi da ostvari svoje pravo, dođe na jedno mesto, na jedan šalter, ne odlazi kao ranije na 5 mesta ili 5 šaltera, dolazi tu, predaje svoj zahtev i dobija na istom tom šalteru svoje rešenje, informaciju, odobrenje, saglasnost, potvrdu. U okviru reforme javne uprave, čiji je glavni koordinator Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave od 2018. godine do sada, jedinstvena upravna mesta otvorena su u 14 gradova i opština u Srbiji. Reforma javne uprave u našoj zemlji sprovodi se uz podršku Evropske unije i predstavlja temeljan proces promjena načina rada i pružanja usluga građanima i pojednostavljivanja procedura.